BIRN priča. Pozdrav svima, moje ime je Aleksa Tešić, ja sam istraživački novinar u redakciji BIRN. Danas sa mnom su istraživači Share fondacije Bojan Perkov i Filip Milošević. Pričamo o novom nacrtu zakona o policiji koji je sve prisutan trenutno u medijima. Međutim, ono što većina ljudi ne zna je da je još u februaru ove godine Policija Srbije nabavila jedan softver sa opcijom za prepoznavanje lica švedske kompanije Grif Eye. Na sajtu birn.rs možete pročitati ceo tekst, a mi ćemo danas napraviti jedan opsežniji opis ovog softvera i njegovo poređenje sa Huawei kamerama, za koje većina ljudi u Srbiji čula. Međutim, nacrt zakona o policiji prepoznaje poluautomatizovan i automatizovan nadzor javnih površina. Pa bih želeo od Filipa da krenem. Dakle, Filipe, gde ti vidiš razliku između Huawei softvera koji može uživo u realnom vremenu da prepoznaje lica i ovog Grif Eye softvera koji navodno može retroaktivno da izvadi materijale i da na njima onda nađe lica koje mu ti zadaš, je li tako? Da, dakle, kad pričamo o Huawei kamerama, uglavnom mislimo na ceo taj sistem koji se zove i projekat Siguran grad, koji je Srbija kupila od Kine i Huawei-a, koji sadrži 8000 različitih kamera, ali i sadrži skladište za podatke i analitiku. Dakle, kad kažem analitiku, mislimo neki softver za analitiku koji upravlja tim kamerama, koji mogu da se zadaju razni upiti, pretrage i tako dalje. Dakle, taj sam sistem po sebi bi trebalo da ima neki softver koji policija sad tvrdi da još uvek nema, softver za prepoznavanje lica. Mi ne znamo tačno kako to sve izgleda, zato što nikad nismo dobili nikakve informacije od policije, iako smo tražili, ali ono što definitivno znamo da bi trebalo on da može da radi, što policija propisuje sada u ovim zakonima, je da on između ostalog ti može da staviš nečiju sliku u taj sistem i onda on u realnom vremenu, kada vidi negde to lice, kada ga detektuje, on u stvari alarmira sistem. Da, alarmira, pošalje ti prosto notifikaciju evo tog lica. To se dešava tako što naravno te kamere sve vreme snimaju sve ljude koji prolaze i od njihovih lica prave šablone, dakle taj sistem mora sva lica da prepozna, neki način da ih kodifikuje, napravi njih neki kod. Da bi našao to jedno. Da bi našao to jedno koje ti želiš da tražiš i da bi to onda alarmirao. Ali je to onda selektivan ili je to onda neselektivan nadzor? To je neselektivan nadzor zato što on onda svima nama mora da prepozna lica da bi pronašao jedno lice i zato se zove neselektivan masovni nadzor. Dakle, policija to nikada nije mogla ili želela da shvati, da ti ne možeš da uzmeš ovaj sistem i da kažeš, sad hoću samo da nađem to lice, ja samo obrađujem njegove biometrijske podatke. Ne, ti da bi pronašao to lice, ti moraš obradiš svima biometrijske podatke, da sa svima uporediš to lice da bi našao to jedno lice. Kada pričamo o softveru Grif Eye, koja je druga stvar, to je softver koji je prosto jak analitički softver koji koristi veštačku inteligenciju da možeš ti pronađi šta god ti hoćeš u velikim količinama različitih materijala. To mogu budu video materijali, slike, mogu budu i neki drugi materijali, ali ti takođe tom softverom možeš kažeš evo ti sada, ne znam, sate i sate i sate nekih snimaka sa bilo kakvih kamera i u tim svim snimcima ti mi pronađi ovo lice ili ovaj objekat ili ovaj tekst i tako dalje, onda će onda uzme da analizira sve to i da ti pronađe to nešto što čovek ne bi mogao jer bi mu trebalo mnogo vremena. Tako da to je nešto što je definisano kao poluautomatizovano kod MUP-a, što dakle se zove retroaktivno. Međutim, i Huawei sistem može to da radi. Tu sad postoje neke razlike, dakle Grif Eye ne može da radi automatizovano, nije napravljen da ga ti poveš direktno na kamere i onda da on u realnom vremenu obrađuje snimke. Huawei to može, s druge strane Grif Eye ima neke prednosti kao što su te neke profilisanje, da, i povlačenje podataka iz raznih drugih baza podataka i tako dalje, o tome možemo isto pričamo i ne moramo. A recimo desila se neka tuča na ulici, nemamo očevice i iz policije kažu ako policijski službenik nema drugi način da identifikuje ta lica, on će da primeni biometrijski nadzor u slučaju ako ovaj zakon postane važeći. I sad, koji su to drugi načini i koji su to u stvari drugi načini kojima službenik može da... Znači imali smo situaciju, ne znam, Matej Periš, imali smo situaciju
kad su oni našli počinioce bez biometrijskog nadzora, da li je onda nepotreban ovaj biometrijski nadzor? Pa mi vidimo da već postoji, dakle, jedna, da kažemo, široko rasprostranjena mreža video nadzora, naročito u Beogradu, ne samo kamera koje je postavio MUP, već i raznih drugih kamera na privatnim objektima, dakle, što je potpuno privatni video nadzor gde vi ne znate kakve su tu politike, koliko se ti materijali čuvaju, koliko se oni brišu, gde se oni snimaju, ko gleda to i tome slično, ali opet smo videli na nekim određenim slučajevima, kao recimo što je Matej Periš, da je i bez ovako invazivnih alata policija uspela da uradi dobar posao i da u relativno, da kažemo, kratkom vremenu efikasno utvrdi o čemu se radi. I nekako ta cela priča o efikasnosti nikako ne može da bude, da kažem, jedini osnov, ne može da se poziva na to ukoliko mi znamo da u kontekstu poštovanja ljudskih prava i međunarodnih obaveza Srbije u tom smislu koja je ona dužna da obezbedi svojim građanima, vi morate da imate proporcionalnost neke mere i morate da imate neophodnost, naravno i da to sve bude zasnovano na zakonu. A vi ako donesete zakon, a ne dokažete ova prethodna dva elementa, onda je to zapravo ugrožavanje ljudskih prava i sloboda. Nešto razmišljam, na primjer, desila se tuča nekoj pustoj ulici i sad policija je dobila snimak, ali ne znam ko su osobe na tom snimku, ona će vjerojatno primjeni biometrijski nadzor. I u slučaju Grifaja oni mogu da selektuju jedno lice i da ga nađu u svojoj bazi ličnih karata i da vide ko je to, je tako? Da. Grifaj to može. To je sistem po kom to funkcioniše. Međutim, policija je i preradila taj svoj posao nekako prilično efikasno. I oni se hvale da je Beograd bezbedan grad, da nema nerešenih slučajeva. Dakle, to se zove obaveštajni posao. Znaš, ti sada jeste, oni su se žalili da kada su tražili Mateja Periša su morali da pregledavaju 100 sati snimaka. Ali, mislim, takvi slučajevi se retko dešavaju kad ti treba rekonstruišeš kretanje jedne osobe toliko vremenu nazad koristeći različite izvore kao nekih snimaka sa različitih kamera i tako dalje. To što Boki kaže, oni žele da imaju ovakve softvere koji će da im olakšaju posao mnogo, međutim po koju je to cenu. Njima hoće to sve olakšati posao, ali će im dati mogućnost onda zapravo da znaju ko se gde kreće u svakom trenutku i ako neko ima pristup tim bazama, onda može vrlo ozbiljno da se zloupotrebi protiv političkih protivnika, aktivista, istraživačkih novinara. Znači ti možeš sada da pratiš novinara i da mu otkriješ izvor jednim klikom, znaš, ti vidiš s kim se novinar video, prepoznaš to lice, uporediš se sa bazom biometrijskih podataka i možeš da ucenjuješ prosto. Tako da mi ne vidimo sada da tu postoji ta proporcionalnost, znaš, nije da se mi sad ovde da smo previše ugroženi u Beogradu da bismo morali da imamo jedan ovako intruzivan sistem. Evo, Filipe, ti kažeš, bili ste na sastanku u policiji kada ste ih pitali zašto će im ovaj Grifaj softver i oni nisu znali u stvari, neki deo nije znao zašto su ga nabavili, to je da su ga uopšte nabavili, a drugi su rekli da su nabavili samo licencu. Da, stvar je u tome da se mi borimo protiv tog biometrijskog nadzora već godinama i negde se zatežamo oko toga, a onda se pojavi u medijima da je nabavljen neki softver koji zapravo koristi biometrijske podatke i može masovno da analizira. Tako da nama to bilo čudno. Mi smo odmah pitali na sastanku koji smo imali i koji su se održavali sada vezano za ovaj zakon, zašto već je kupljen softver ako mi tek sada nešto pričamo o tome. Ispostavilo se da je to vjerojatno kupio neki drugi sektor jer oni nisu tačno znali o čemu se radi, onda se neko javio iz tog sektora, rekao je nije kupljen softver nego licenca, a i mi to ne koristimo, možda su oni među vremenu saznali da zapravo ne smeju da koriste, tako da nije nemoguće da je to neko kupio u policiji ko nije znao da ne sme da koristi takve vrste alata, jer je za to takođe potrebno uraditi procenu uticaja, jer su užasno intruzivni alati koji mogu da ugroze privatnost velikog broja građana vrlo brzo i lako. Da, ali ovaj softver se promoviše kao softver koji je specijalno napravljen za slučajeve seksualne eksploatacije dece i mi znamo da on ima
tu funkcionalnost baziranu na veštačkoj inteligenciji koja se zove Grify Brain, gde oni sad mogu da prepoznaju da li je neko muško, žensko, da li nosi naočare, koje je boje džemper, da li nosi džins, da li je dete mlađe od 12 godina i tako dalje. Mislim da nije on specijalno pravljen za pronalaženje materijala seksualne eksploatacije dece, tako nego samo ga oni promovišu zato što je to najčešće argument policije da ga kupi, vrlo dobar, znaš, ti čim pomeneš decu i seksualnu eksploataciju ti dobiješ zeleno svetlo negde, što nema veze, ok, to naravno, oni na neki način treba tim da se izbore, ali oni navode da to je jedan od stvari u kojima on može da pomogne, ali može da pomogne takođe i u borbi protiv terorizma ili, ne znam, pronalaženja teških prestupnika. Organizovanog kriminala. Tako da argumenti policije sad nebitno šta su ili šta je marketing kompanije koje prodaje softver. Pitanje je zapravo samo šta taj softver može, a taj softver osim pronalaženja dece mlađe od 12 ili 16 godina i seksualnog materijala može takođe da pronalazi bilo kakve vrste lica, objekata, oružja, brojeva tablica, teksta, šta god ti da poželiš, taj softver može da pronađe. Koje sve pripreme policija mora da uradi pre nego što legalno snimi neki javni prostor? Evo, možeš ti, Bojane. Pa dakle, ono što je pre svega ključno jeste da postoji neko obaveštenje javnosti da je određeni prostor pod video nadzorom, koja su prava građana, kome mogu da se obrate i da ljudi prosto budu informisani da je to reč o MUP-ovoj kameri i da nema u to, jer raznih je tu nedoumica bilo ko postavlja koje kamere. Mi imamo dosta veliki problem što video nadzor kao takav nije regulisan našim zakonom o zaštiti podataka o ličnosti, već se tu primenjuju neke opšte odredbe tog zakona koji je, da kažem, kao što sam već naveo, jedan opšti pravni instrument i može da se primeni na razne vrste i praktično na ogroman broj različitih situacija i konkretnih primera podataka o ličnosti. Ali pre samog odpočinjanja primene ovakvog sistema, neophodno je da se takođe u skladu sa zakonom o zaštiti podataka o ličnosti izradi procena uticaja na ljudska prava, dakle kako taj sistem utiče na zaštitu privatnosti i na uopšte obradu podataka o ličnosti građana i da Poverenik za zaštitu podataka o ličnosti kao jedno nezavisno telo u čijem je to mandatu da pozitivnu ocenu da je ta procena odobrena i da se sa radnjom obrade može početi. I nekako taj sistem i postoji sa ciljem da se podaci o ličnosti građana obrađuju u skladu sa zakonom, zato imamo dakle sve to i iako jeste to sada pitanje, kažem, koje se uvek spominje da ne znam, policiji bi bilo lakše, policija treba da ima te najsavremenije softvere, ali je pitanje opet koje ne može da se zanemari, koje ne sme nikako da se zanemari naš pravni sistem, međunarodne konvencije na koje se Srbija obavezala i uopšte cela ta logika, da kažem, iza zaštite ljudskih prava nekako mora se uzeti u obzir prilikom svake primene ovakvih alata, a ne da to bude nešto što se sporedno se uradi čisto da bi se ispunila neka norma. Nije sama po sebi norma, ne znači ništa. Ono što je suštinski ključno jeste da se u praksi primenjuje to šta je uopšte intencija te norme, a to je dakle da ne samo da vi morate da imate zakonski osnov nešto da radite, već da takve mere koje bi uticale na smanjenje nivoa privatnosti građana, dakle svaka mera mora da bude neophodna u demokratskom društvu, dakle da ne postoji ni jedan drugi manje intruzivan način da se nešto uradi i mora da bude proporcionalna cilju koji se želi postići i bez toga prosto ne možemo, bez dokaza, dakle ispunjenja svih tih uslova, mi ne možemo da govorimo o poštovanju prava na privatnost. Hoćemo li mi znati kada nas nadziru i koje kamere nas nadziru? Pa to je opet veliko pitanje, jer mislim kamere su svuda oko nas. Sada sam
sama pojava kamere utiče na vas da se vi drugačije ponašate. Sad tu su i neke razne umetničke instalacije, možete da postavite kameru koja ne radi, ljudi vi prosto ne možete da... To se već prodaje. Da. Ne možete da na taj način znate da li vas neko zaista snima ili je to neko postavio tu radi šale, radi nekog socijalnog eksperimenta ili na drugi način. Ali zato, dakle, imamo sve ove pravne odredbe koje sam spominjao i zato je važno da vršenje video nadzora bude transparentno, da bude jasno sa kojim se ciljem vrši, da ljudi prosto imaju i tu neku predvidivost, da kažem, u postupanju prema njima, a i u njihovom ponašanju, jer to je zapravo suština svega. Ja mislim da je MUP pod pritiscima javnosti, pogotovo kad je bio povučen prošli put zakon, pokušao u zakonu i u novoj proceni uticaja da definiše nekako što više i suzi te kao neke stvari, i da objasni da se to neće koristiti neselektivno, da se neće koristiti masovno, da će svaki put da bude neka procena uticaja, da nisu nešto sve kamere povezane, bit će samo neke i gomila nekih informacija koje u stvari definitivno pokazuju neko osnovno nerazumevanje kako tehnički taj sistem radi, zato što je nemoguće koristiti ga neselektivno i nemasovno, a s druge strane nekako ni ne bi imalo smisla da ti sad vršiš procenu uticaja pre svakog snimanja ili ne znam šta, jer to je ogromna administracija i prosto je nemoguće to uraditi, tako da mislim da je jako mnogo nekih nerazjašnjenih stvari tu se trenutno nalazi, a da je nedovoljno vremena još uvek za raspravu. Što me dovodi do ovoga donekle što je Boki pomenuo, da možda čak njima nije ni to sve bitno, možda je policiji i vlasti najbitnije da mi kao građani znamo da smo pod nadzorom, jer ćemo tada da se osjećamo pokorno, tada možda nećemo izlaziti na proteste, jer znamo da nas neko snima, možda će moći nam prepozna lice, nekim aktivistima su već stizali neke kazne, to je tebi već dovoljno da negde držiš neku kontrolu nad situacijom u zemlji. Sad razmišljam kvalitet tih snimaka, dakle mi znamo da u Beogradu ima tih 1000 dobrih kamera koje stvarno mogu da imaju visoku rezoluciju i to sve, ali u manjim mestima mi imamo te stare kamere i nemamo tako dobar snimak. I sad koja je pouzdanost tih softvera ako je rezolucija toliko slaba. Što više dobrih kamera, to više podataka, što veća rezolucija, to više podataka, što bolji čip. Ako je dan, bolje će se videti, ako noć, slabije će se videti i tako dalje. Vidimo sad da postoje razne neke inicijative po drugim opštinama u Srbiji gde se kupuje neki nadzor koji čak ko mogu da pristupaju direktori opština, što je jako čudno, ne znam da ste videli tu vest. Ne. U kojoj beše opštini Boki, nabavili neki nadzor, kupili su nadzor, postavili su ga u grad i kao opština ima pristup, ne policija. Da, nije ono Novi Sad, pijaca? Ne, na pijaci su takođe u Novom Sadu, ali očigledno postoji trend kupovanja te opreme, jer prvo nije toliko skupa, drugo kompanije to guraju, naravno. I sad kamera će biti sve više i više, sve su bolje i bolje, i privatne i javne kamere, i pitanje je trenutka samo kada ćeš ti zapravo moći potpunosti da analiziraš sve to. Možda sad trenutno ne možeš u nekim mestima, ali ti čak i sada možeš da ubaciš softvere kao što je Grify, snimke s mobilnih telefona, s drugih vrsta nekih nadzora i da ih analiziraš. Hvala vam, Bojane, hvala Filipe. Mi smo, dakle, prošlog meseca objavili tekst o Grify softveru koji je još u februaru nabavila Policija Srbije. Možete ga naći na birn.rs, a mi se slušamo i dalje na podcastu Birn priča. Hvala vam. Birn